gospodo, otvaram 21. sednicu Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Za današnju sednicu ste dobili predlog dnevnog reda koji imate u elektronskoj formi pred vama, pa pitam ima li predloga za izmenom i dopunom dnevnog reda. Konstatujem pre toga da sednici prisustvuje 9 članova, dakle imamo i zamenika članova, imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dakle, ima li predloga za izmenom i dopunom dnevnog reda? Ako nema, molim da se izjasnimo ko je za ovakav predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasni svih 9 članova prisutnih je glasalo za predloženi dnevni red. Znači, usvojili smo ga, ponavljam, jednoglasno. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu, ali pre toga da usvojimo zapisnik sa 20. sednice odbora koji ste takođe dobili. Imali nekih primedbi i predloga za dopunom? Ako nema, molim da usvojimo zapisnik. Ko je za ovakav zapisnik? Zaključujem glasanje i konstatujem da smo ponovo bili jednoglasni. Svih 9 članova je glasalo za ovakav predloženi zapisnik. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, da vas obavestim i da pozdravim u moje i u vaše ime prisutne članove Ministarstva pravde, gospođicu Nelu, gospodina Ćosić i gospodina Petrovića, koji će nam pomoći da razmatramo ove tačke dnevnog reda. Posebno zadovoljstvo pozdravim gospođicu Nelu, koja mislim da je prvi put kao državni sekretar Ministarstva pravde danas prisutna ovde sa nama, inače pomoćnica ministra. Pomoćnica, pardon. Ja ti već spusti za... Inače, ja je dugo znam i izuzetno smo dobro sarađivali dok je radila u Visokom savetu sudstva. U ostaloj dvojici gospodine treba pričati s njima, a se vidimo već... Oni već imaju mandat, imunitet, poslanik. Ja ne. Dakle, malo smo se, što kaže, upustili i sada da krenem na rad po utvrđenom dnevnom redu. Moj je predlog da prvu i drugu tačku dnevnog reda razmatramo zajedno i da diskutujemo, a posle ćemo do odluke donositi posebno. Da li se slažete da ne glasamo posebno oko toga? Hvala. Dakle, kao što znate, danas imamo na dnevnom redu predlog zakona izmjena dopuna zakona o javnom beležništvu koje je podnela vlada i razmatranje predloga zakona izmjena dopuna zakona o prometu nepokretnosti koje je podnela vlada. Pa dajem reč predstavniku ministarstva, ko je od vas, ko će... Znači, gospođa Nela, ja samo molim da se prijaviš, evo sad će omladinac da izvoli. Zahvaljujem, dobar dan svima. Pred vama su izmene i dopune dva zakona, zakon o prometu nepokretnosti, zakon o javnom beležništvu. Kada je reč o zakonu o prometu nepokretnosti, izmene, odnosno donete novi bit zakon bio u avgustu ove godine, s obzirom da je morao da se uskladi sa važećim zakonom o javnom beležništvu, pre svega zato što je propisivao da ugovori koji se odnose na raspolaganje nepokretnostima moraju da budu sačinjeni u obliku javnobeležničkog zapisa. Analizirajući primjenu dosadašnjeg zakona o prometu nepokretnosti, a imajući u vidu i štrajk advokata, kao i da je jedan od inicijalnih zahtjeva njihov bio da se za ugovor o prometu nepokretnosti omogući sastavljanje strane samih stranaka advokata, pristupilo se izmenama i dopunama zakona o prometu nepokretnosti, tako da je omogućeno da, pored obaveznog javnobeležničkog zapisa, ugovor o prometu nepokretnosti bude sastavljen i od strane samih stranaka ili advokata, s tim što mora da podleže postupku solemnizacije kako bi i takav ugovor dobio svojstvo javne isprave. Upravo sa tom osnovnom izmenom da ugovori o prometu nepokretnosti mogu da budu zaključeni u obliku javnobeležničkog zapisa ili u pismenom obliku, urađene su i ostale izmene u pomenutom zakonu. Kada je reč o zakonu o javnom beležništvu, upravo sa ukidanjem takozvanog ekskluziviteta da ugovori o prometu nepokretnosti budu isključivo sačinjeni u obliku javnobeležničkog zapisa, urađene su izmene i dopune ovog zakona, odnosno kada je u pitanju ugovor o raspolaganju nepokretnostima, vraćena je odredba iz 2011. godine koja predviđa da ugovor o raspolaganju nepokretnostima kada su u pitanju poslovno nesposobna lica mora biti u obliku jednog beležničkog zapisa, a ostali ugovori o raspolaganju nepokretnostima
mogu biti sačinjeni u obliku javnobeležničkog zapisa ili u pismenom obliku, s tim što podleže opet postupku solemnizacije. Druge novine koje se tiču zakona o javnom beležništvu odnose se na postupak sprovođenje konkursa za imenovanje javnih beležnika, gde je omogućeno da, bez obzira na prebivalište kandidata, oni mogu da konkurišu za svako oglašeno javnobeležničko mesto, upravo iz razloga da se ne bi dogodilo, kao i u prethodnom konkursu, da nemamo dovoljno prijavljenih kandidata, iako ima mnogo više kandidata koji su položili javnobeležnički ispit, s tim što taj uslov koji se tiče njihovog prebivališta moraju da ispune nakon imenovanja, odnosno od počinjenja samog obavljanja javnobeležničke delatnosti, prebivalište njihovo mora da bude na onoj opštini za koju su imenovani, odnosno za grad za koji su imenovani. I treća novina je da 30% od ukupne nagrade koju ostvare javni beležnici se uplaćuje na budžet Republike Srbije. Za razliku od dosadašnjih PDV-a koje su plaćale same stranke prilikom sačinjavanja zapisa, ovog puta znači 30% od nagrade javni beležnici uplaćuje u budžet Republike Srbije. Hvala. Hvala. Vidim da otvaram raspravu i gospodin Neđo Ivanović se već prijavio. Izvolite. Zahvaljujem se, predsedniče, već vrlo kratko, naravno uz podršku koja je nesumnjiva kada su u pitanju izmene i dopune predloženih zakona u odnosu na ekskluzivitet javnih beležnika, s tim što bih istakao jednu malu digresiju. Ne radi se o zahtevima advokature, ja sigurno neću isticati tu svoju pripadnost, već isključivo u smislu poštovanja zakona i ostvarenja najvećeg stepena pravnog interesa građana. A to znači da ne radimo po zahtjevima advokature, nego radimo tako što ćemo sve ono što se predloženim zakonima afirmiše podvesti pod ustav i na taj način postići puni stepen ustavnosti i zakonitosti onih predloga zakona o izmenama i dopunama o kojima danas raspravljamo. Postoji nešto što je nedovoljno razjašnjeno i zbog toga je moja poslanička grupa preko mene podnela amandmane za koje se nadam da će predstavnici ministarstva i sam ministar imati i razumevanja i uvažavanja, opet u interesu građana, a to je nerazumevanje instituta legalizacije u odnosu na institut solemnizacije. Ne može se ni u kom slučaju uskratiti pravo bilo kom građaninu da ugovor o prometu nepokretnosti samo legalizuje, a ne da ga solemnizuje, jer solemnizacija je u prevodu potvrđivanje, a legalizacija je u prevodu overa, overa potpisa. Ukoliko bi insistirali samo na solemnizaciji, u tom slučaju bi stavili određeni teret građanima, koji možda oni ne moraju i ne trebaju da prihvataju, imajući u vidu nespornu činjenicu da je dosadašnja praksa bila da se ugovori o prometu nepokretnosti isključivo legalizuju, jer je to bilo sasvim dovoljno da se ostvare druga prava, kao što su pravo na upis svojine u službi sa katastra nepokretnosti. Podsjetit ću da Zakon o državnom premeru i katastru ne traži solemnizaciju, odnosno potvrđivanje, već isključivo legalizaciju, odnosno overu potpisa. Na desetine i stotine hiljada ugovora je na taj način upisano u evidenciju službe za katastar nepokretnosti, pa sam zbog toga smatrao da bi trebalo pojasniti, jer je očigledno da je predlagač u samom tekstu, naročito zakona o prometu izmena i zakona o prometu nepokretnosti, naveo termin overe ugovora, ali bi trebalo da se jasno razgraniči da postoje dva pravna instituta bitno različita, jedan je legalizacija, a drugi je solemnizacija. U tom pravcu apelujem da se kroz samo preciziranje tih članova dostigne potpuni stepen pravne sigurnosti građana i onda više niko ne bi imao pravo, pa ni advokatura, da prigovara na ovakve zakonske akte. Hvala. Hvala. Da li se još neko javlja za reč, pošto vidim nema prijavljenih? Umeđu vremenu, još jedan član je pristupio sednici, tako da nas ima 10. Da li, još jedno pitam, da li se još neko javlja za reč? Ako ne, dozvolite meni da kažem samo 2-3 rečenice. Ja ću glasati za predložene izmene i dopune oba zakona, mada duboko u sebi, to moram javno da kažem, a to ću reći i u načelnoj raspravi, nisam ni za ispunjenje ni jednog zahteva
advokatske komare, jer mislim da su drski i bezobrazni u nekim zahtevima pred javnošću i tako dalje. To je moj lični komentar i nemoj da utiče na donošenje odluke, ali blokiranje rada pravosudnih organa, radi lične koristi neke od mesec i po dana, stvarno nema smisla. Ali o tom potom pričat ćemo. Ako bismo svakoj grupaciji u ovoj državi izlazili u susret zato što su nezadovoljni porezima ili nekim drugim, da menjamo zakone po hitnom postupku, onda u redu, ali u ovom puta je država imala razumevanje, izašla u susret i prihvatila ove izmene, a u načelnoj raspravi ću govoriti o biserima koje sam juče čuo kada sam gledao jednu televizijsku emisiju, čini mi se da i bilo je onaj stav Srbije, šta sam sve čuo, nisam mogao da verujem za svojih 30 i kusur godina pravničkog staža u ovoj državi, od strane eminentnih predstavnika jedne islamske organizacije. Hvala lepo, stavljam na glasanje predlog da se uputi ovaj izveštaj odbora koji je u skladu sa članom 155 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o javnom beležništvu. Ko je za ovakav izveštaj? Istovremeno da ja budem ovlašćen da zastupam interese odbora. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo bili jednoglasni, svih 10 članova je glasalo za. Takođe stavljam na glasanje izveštaj da u istom tekstu samo menjamo da je to zakon o dopunama, izmene dopunama zakona o prometu nepokretnosti u načelu da Narodna skupština prihvati ovaj izveštaj. Zaključujem glasanje i konstatujem da je sa 9 glasova za, jedan član odbora nije glasao, većinom glasova je prihvaćen izveštaj. Tačka razno. Da li ima neko nešto da pita, predloži? Ako nema, zaključujem 21. sednicu i